31. decembar će koliko uskoro kuca na vrata, deca jedva čekaju raspust, ali da se osvrnemo na to kako im je proteklo ovo polugodište, nešto više o tome kako je to izgledalo u osnovnoj školi. Ilija Garašanin, reći će nam direktorka Sonja Knežević, kakve su uspehe postigle deca obzirom da su čekala prošle godine na ove momente da idu po 45 minuta i redovno na nastavu? Na svu sreću ova školska godina je počela normalno i cijelo polugodište su deca imala časove na 45 minuta, svaki dan, nisu deljeni u grupe, imali smo dva puta situaciju da je dva učenika u odeljenju imalo COVID, pa smo pravili grupe, ali to su bili sporadični slučajevi i trajalo je 10 dana, tako da je školska godina, odnosno pola školske godine, ove školske godine, izvedeno u najbolje mogućem redu. Potrebno je deci da imaju taj kontinuitet. Ove dve godine možemo mi da se trudimo prilično i trudili smo se, ali se ipak vide neke posledice u zdanju. Nisu sva deca isto zrela da bi znala koliko im je potrebna škola, nisu svi sve radili u rokovima i na vreme, prosto nisu imali, imali su snimljena predavanja, imala su online predavanja, ali ta neka živa reč i ta neka aktivnost u školi im je nedostajala. Trebalo im je neko vreme da vrate radne navike i da uđu prosto u sistem. Tako da uspeh na tromesečju smo utvrdili, uspeh za polugodište će ove sedmice tek biti iduće nedelje, ali po pripremama za takmičenje i po školskim takmičenjima koja su održane u školi vidimo da može da se radi, da nije to znanje koje je, odnosno taj period vremenski, ono kad su bili online 3 meseca pa prošle godine na izmenično, nije ostavio posledice koje ne mogu da se prevaziđu ako budemo imali sreće i ova školska godina se završi tako kao što je počela. Pričamo naravno uvek o negativnim posledicama tog prelaska na online i na kombinovani model nastave koji posebno za mlađu decu nije bio baš idealan zbog brojnih razloga, ali zaboravljamo one lepše strane, a to je da sada više cene dolaske u školu, da se raduju svakom danu. Kako to izgleda sada? Pa njima je ostajalo prvenstveno druženje, ta izolacija nije dobra, imalo je to i nekih pozitivnih strana, oni su naučili neke nove tehnike, neke nove metode, malo su se osamostalili, malo su nastavnici radili na nekim platformama koje nisu rađene, znači neka nova znanja su stečena, oni su samostalniji nego što su bili, ali škola nije samo mesto gde se uči, škola je mesto gde se druži, gde se stiču prijatelji za ceo život, gde oni dobijaju još neke stvari koje ne mogu da dobiju kući, znači ta neka interakcija, oni imaju dovoljno slobodnih aktivnosti, dovoljno sekcija koje su sami izabrali, oni hoće da se kreativno izraze, oni prave svoje novine, organizuju pozorišne predstave, sportske aktivnosti između dve škole, između više škola, tako da je i to druženje vrlo bitan deo odrastanja i sazrevanja i zadovoljni smo što možemo da se družimo, da budemo jedan na jedan ili sa decom svaki dan, a i njima znači to što su naravno i s drugovima i prosto im je jednostavnije da tako pohađaju, odrađuju školski sadržaj. Pomenuli ste van nastavne aktivnosti, koliko ste bili u mogućnosti da ih sprovedete, obzirom da neka mera opreza i dalje postoji, i koliko su bili zainteresovani za te dodatne i kreativnije sadržaje? Mi poštujemo sve mere prevencije, ono što je propisao Institut Batut, ono što dobijamo od Instituta za javno zdravlje, znači vrši se dezinfekcija na dnevnom nivou, na mesečnom nivou, znači imamo ovlašćenu firmu koja radi dezinfekciju škole, imamo distancu, kad je užina u pitanju, to smo raspodelili u više prostora, trudimo se da deca budu pod jedan bezbedna. Ali nam je jako bitno i da se druže i da imaju van nastavne sadržaje. Imali smo nekoliko radnih subota, zgodno je sad zbog pomeranja smena, jedna i druga, imamo taj neki međuprostor između smena,
Tako da oni, znači, ništa nisu izgubili, ni jedan čas, ni dodatne, ni dopunske, ni slobodnih aktivnosti nije izgubljen. Prošle godine je bilo malo drugačije, neka takmičenja nisu ni održala naprosto. Sad smo imali takmičenje, znači, imamo učenika koji se plasirao na međunarodno takmičenje iz informatike, održano je školsko iz matematike, znači imamo jako veliki broj učenika koji je ostvario onaj, ne minimum, nego onaj prag znanja koji je bio potreban za dalji plasman. Čekamo i ostalo takmičenja, ali i deci je nedostajalo, prosto se mnogo više njih prijavilo ove godine nego što, mislim, gledamo neki prosek unazad 5 godina, sad je, znači, značajno veći broj dece.